Službe i šalteri u korisničkom centru u Petefijevoj 3 kao i sva naplatna mesta javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija neće raditi u ponedeljak 1. i utorak 2. januara. Od srede 3. januara sve službe i šalteri u korisničkom centru i sve blagajne preduzeća u gradu radit će po ustaljenom radnom vremenu. Svi zahtevi i reklamacije koji putem korisničkog maila info@vikzr.rs pristignu tokom prazničnih dana biće zavedeni i prosleđeni na rešavanje prvog narednog radnog dana. Tokom novogodišnjih praznika za prijavu kvarova na javnoj vodovodnoj i kanalizacionoj mreži korisnicima je 24 časa na raspolaganju broj dispečerske službe 023 534 097, a za njihovo otklanjanje dežuraće kao i svakog dana u godini ekipe održavanja vodovodne i kanalizacione mreže. Javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija Zrenjanin svim sugrađanima želi srećne novogodišnje praznike.